Stanislav, evo, Help se ponovo vratio u Pirot. Uvek kada doćete, to je neka nova nada za one koji očekuju posao. Naš radio je izvrednuo sva vaše nastojanja, tako da ste u našoj akciji dobili jedno visoko priznanje. Ja bih rekao da ga i na ovakav način ispunjavate. Koji su ciljevi ovog vašeg sada dolaska? Mi smo ovde u romskom naselju. Jeste, ovo je prvi u nizu sastanaka koji će se u naredne 2-3 nedelje održati na teritoriji opštine Pirot. U projektu koji smo započeli sa opštinom maja 2013. godine i koji će trajati do kraja 2016. godine. Cilj je da se podrži najmanje 82 nezaposlene osobe i da se osnuju dve proizvođačke kooperative. Kao što ste rekli, Help je dobio jedno priznanje upravo zbog napora koji su do sada uloženi u zapošljavanju i toj podršci koja je pružena u opremi u saradnji sa opštinom Pirot. Izuzetno smo zadovoljni brojem korisnika i njihovom održivošću, odnosno njihovom stabilnošću malih biznisa koji su do sada osnovani. Njih je u ovom momentu u Pirotu 297 i jedna kooperativa, to je udruženje Staroplaninske peglane kobasice. E, sada projekat teče dalje, jednom godišnje će biti ovakve informativne kampanje na teritoriji opštine Pirot kako bi što veći broj ljudi imao mogućnost da sazna, da čuje i da razmisli o tome da li želi da se uključi, jer mogućnost uvek postoji, pitanje je samo da se odabere pravi način i da su ljudi načisto šta je to što mogu da rade, na koji način i kako. U ovom projektu mogu da dobiju opremu sa kojom će da realizuju te svoje poslovne ideje za koje inače bi im trebala mnogo veća sredstva obezbeđenja, znači to je kategorija stanovništva koja nema pristup komercijalnim kreditima, niti mogućnost da pristupi nekim drugim izvorima finansiranja, tako da grantovi veličine 1200 evra, 2400 evra zapravo predstavljaju jedan osnov za početak sobstvene poslovne delatnosti, znači za prvi osnovni ulazak. Vi ćete danas imati dva sastanka. Vi ste trenutno u romskom naselju, što je za nas posebno interesantno, jer mi pružamo punu podršku tom osnaživanju Roma, njihovoj, da tako kažem, njihovim nastojanjima da veruju sebe, da sami pokrenu biznis. Tako da pretpostavljam da će ovo biti specifičan jedan pristup. Svemu vidim, ima relativno dovoljnog broja ljudi koji su zainteresovani. Njih treba povući, da tako kažem, i prosto im omogućiti da veruju, da radi i da veruju. Romska zajednica je veoma karakteristična. Imali smo možda čak i predrasudu da su zatvoreni. U stvari, na to mislim, da. U stvari pokazalo se zapravo potpuno suprotno. Veoma su organizovani, zainteresovani su za podršku. U Pirotu je tako, ne znam u drugim gradovima. Jeste, govorimo o iskustvu iz Pirota. Organizovani su, žele da rade. Mi smo pre izvesnog vremena već isporučili 7 tricikala koja će biti registrovani kao sakupljači sekundarnih sirovina i oni su oduševljeni. Mi se nadamo da će na isti način i za neke druge aktivnosti, jer to nije isključivo za jednu vrstu delatnosti, znači zavisi od njihovih sposobnosti, veština, znanja, želje i mogućnosti šta zapravo žele. Mi smo u Nišu imali Rome koji su, ne bave se samo reciklažom, nego ljude koji su otvorili pekare, koji su otvorili neke druge vrste delatnosti sa kojima jednostavno zarađuju i pomažu sobstvenoj zajednici da izađe iz tog nekakvog, hajde uslovno rečeno, mraka, odnosno da se pojave u javnosti u jednom drugačijem svetlu. To je u stvari cilj. Što jeste cilj da im se pomogne, da postoji mogućnost da se zaposle, da postoji način. Evo, kroz ovaj projekat cilj je da 50% podržanih bude iz romske populacije. Da li ćemo uspeti, vidjet ćemo, nadamo se da hoćemo. Ako nastave, bar ovde u Pirotu, mislim da ćemo dostići taj cilj. Ako nastave ovim tempom i sa ovakvom posvećenošću i organizacijom da funkcionišu.